Otišli kod crkotine do 10 svi. Napijem vas na kurac ja. Snimaj bre, snimaj. Ujutru u 5 sati svi za Beograd. Nero, bro, tamo idite pa protestujte. Brate mili, mi smo radili cijel dan, hoću ide kući. Nema vas, ne treba. Ne može da prođe čovek od vas, majmuni bre jedni. Svi komplet. Jedi govna pre ti, daš, jedi govna pre ti, daš.